Domaćice se umesto kupovine gotovog proizvoda ranije odlučuju na mukotrpan posao spremanja zimnice, jer osim što je jeftinija, mnogo je i ukusnija. Sezona spremanja ajvara, džemova, sokova, turšije, svega onog što domaćice vole da imaju u špajzu, već je počela. Većina domaćica i dalje se odlučuje za ovaj mukotrpan posao jer je domaća zimnica u proseku za 30% jeftinija od kupovne. Ponuda voća i povrća na gradskim pijacama je velika, a kako kažu prodavci, navalu tek očekuju. Najtraženiji proizvodi su paprika, paradajz, patlidžan, a sa tezgi najbrže planu krastavčići kornišoni, čija je cena od 70 do 80 dinara. Marija Puzić iz Subotice prodaje povrće na pijaci od 98. godine i kaže da potražnja ovih namirnica u vreme pravljenja zimnice nikada ne opada. Pa dosta je, sad je ove nedelje baš počela dosta dobro, krastavci idu, paprike, sad je još malo pa će krenuti za zimnicu. Kažite mi, u odnosu na prethodne godine, da li ljudi sada više ili manje prave zimnice? Pa svake godine je zato isto. Jer uvek kad je ostavlja, to je drugačije nego kad kupuje. Da li je bolje da neko kupi gotovu teglu zimnice kada dođe zima ili je bolje ovako da sam napravi? Šta bi mislili? Jeftinije iziđe kad je sama ostavi. Kako se trenutno kreću cene ovoga što se sada stavlja u zimnicu, znači paprika i krastavci? Pa sa sitni krastavci 70 do 80, jer ima i sitnije od ovog. A sad na sunce što se ostavlja, tu su ove od 50 dinara. Paprika pošto je? Paprika od 80 do 100 dinar kila ide, jel 10 dinar komad. Kilogram paradajza košta od 80 do 120 dinara, dok je paprika babura kilogram 110. Za kilogram plavog patlidžana potrebno je izdvojiti 200 dinara. Neizostavan deo zimnice je i kiseli kupus. Pored kornišona, kupus je ovih dana najtraženija vrsta povrća na pijacama, a kilogram košta 40 dinara. Većina naših sugrađanki praviće zimnicu i ove godine. Da li vi ove godine pravite zimnicu? To ja ne, to mi znaja i sin, ja sam prešla za to. A pravili ste ranije? Pravila sam, jedino pekmez od kajsija to kuvam, inače drugo ne. A ranije je bilo, dosta je, sa 81 godinom dosta. Pa nešto malo jeste. A šta tačno stavljate? Krastavac, paprike, onda ajvar i ništa više. Je li skupo ove godine, je li skuplje nego ranije? Pa jeste. Ne. Šta stavljam u turšiju? Svašta. Svašta stavljam. I male lubenice ako nađem, i krastavce, i paprike stavljam. Stavljam i ovoga mlade dinje. Znači, što god i mrkve, onda cvjetaću karfiol stavljam unutra. Eto što imam pri ruci. Hvala. I bez toga ne možemo. Ne. A prošlih... Nisam ni onda.